Ja sam klošar, u Venu se fiksam, ne vozim BMW-a nego BMX-a, što ukrucam na telepu ispred Obelixa. Nemam para nikad, više ne znam šta su pare, ispred radnje grebem se za pivo i cigare. Grejanje mi je isključeno još od prošlog maja, pa sam kuću oblepio kartonima od jaja. Komšiji sam u kuću upao kroz dimnjak i špajza mu ukrao salamu i vinjak. Sada stavio je alarm koji se uključuje na najmanju galamu, pa ne mogu više da kradem u salamu. Ali kad mu provalim šifru na alarmu, upašću mu gajbu i pojesti svu sarmu. Ja sam profi lopovane jebeni amater, upadam na gajbe kao vodoinstalater. Kad uđem u klonju, kradem sve što stignem, već se šolje, bojlere, čak i veš mašinu ako mogu da je dignem. Često u restoran na čorbicu svratim, kada čorbu pojedem, zbrišem i ne platim. Svakog dana jedem zdrave lepe čorbice, to mi snagu daje da po centru kradem torbice. A u diskoteci uvek strava bude, džuskam, pevam, cugam i džeparim ljude. Kad za taksi nemam prebijenih parica, pravim neko sranje pa me kući vozi Marica. Kada cuge nemam, cirkam razređivač, zato sam se jutros usrao na pokrivač. Kada mi se prištere ne razmišljam mnogo, nađem prvi ćošak i tu pustim mnogo. Ja sam pravi klošar, prdim s brdim hrčem, kada nemam dopa, mlevem biber šmrčem. Kad uđem u pekaru, glumim epilepsiju, kad se radnik okrene, ukradem u tepsiju. Rođaci u goste neće da me prime, jer čarape nisam menjao od preprošle zime. Kada prodao sam bubreg, to se dobro plaća, kupio sam bojler i polovnog tristaća, mlevenoga bibera i kilu pistaća, 20 pari čarapa i 5 pari gaća. Sad rodbina ponovo goste mi svraća.